Nakon odluke koja se našla i na sjednicama Skupštine, građanima je već drugu sezonu na raspolaganju i dimničarska služba toplane. Ovoga jutra na redu je bio stambeni ulaz u Sinđelićevoj ulici 6, a posla, kako kažu, i te kako ima. Do sada se beleži oko 140 izlazaka na teren, a do kraja godine taj broj će iznositi više od 200. Sve više i firmi koje koriste naše usluge. Ove godine već imamo 10 novih firmi. I to su malo veći poslovi, tu su veći kotlovi različiti, dimnjaci malo složeniji, ali sve ide po plan. Imali smo i ankete ove godine, što je u skladu i sa odlukom o dimničarskim uslugama. Međutim, odziv građana nije bio baš dobar. Po svim stambenim zajednicama smo podelili ankete da bi utvrdili kako im izgleda ovaj naš rad, imali neke primedbe, zamerke, da li bi nešto drugačije trebali da radimo. Međutim, nisu se baš odazvali toj našoj aktivnosti. Zatim smo proverili baze podataka sa preko 6.000 preduzeća pravnih lica, gde smo izabrali jednu grupu korisnika, potencijalnih korisnika, od kojih su i ovi već, koje sam rekao, 10 firmi potpisale ugovore. I sad imamo neki plan do kraja godine. Prošle godine je to bilo više u nekoj sezoni van grejanja, sad se to nekako podelilo, pa čak i u vreme zimske sezone imamo neke, obično su to neke hitne situacije, da je neko zagušenje, da je dim se vraća u prostoriju i onda izlazimo na teren. Posao koji obavljaju licencirani dimničari je, kako smo imali priliku da se uverimo, težak i zahtevan. Nije to nešto komplikovano, radi se i na visini, radi se u podrumu, čisti se gde god može sa ravnih krovova, ali bezbednost je najvažnija. Znači, jako je bitno da je sva bezbednostna oprema kod nas, odnosno kod izvršioca ovog posla, i ne rizikujemo nigde na radu na visini. U podrumskom delu posla imamo isto, imamo maske sa filterima i tu je dosta ta bezbednost i osiguranje neke sredine gde je lakše raditi. Imamo potrebnu opremu i eto, to je to. Saradnja sa fizičkim pravnim licima ili profesionalnim upravnicima za sada teče po planu, bilo da su u pitanju ugovori ili dolazak na zahtev, a s obzirom na interesovanje građana u narednim godinama, bilo bi posla i za veći broj dimničara. Dobar deo grada se nije naš korisnik. Ima tu još stambenih zajednica, ima tu još prilično fizičkih lica koja ne koriste naše usluge, mada mnogi prelaze i na druge načine grejanja, na struju, toplotne pumpe, gde mi praktično nemamo šta da radimo. Još jedna stvar, to bih isto rekao, da se redovno vodi baza podataka usluga i objekata koji smo radili ili koje ćemo raditi, tako da opština i organi opštinski imaju praktično pregled našeg rada i kvaliteta rada. Znači, šta smo sve uradili, na kraju godine pravimo izveštaj, odatle se vidi šta smo radili. Naprimjer, prošle godine smo uradili 60 kotlova i preko 550 dimnjaka smo očistili. Ove godine očekujemo da će to biti više. Svakodnevno dimničari toplane suočavaju se i sa brojnim izazovima, a u jednom od slučaja slika govori više od reči.